To je sve tako krenulo nekako spontano, pa malo po malo skupljali, pa ovo ćemo za nas, pa ovo ćemo za naše prijatelje. Na kraju je bilo kao, a što da ne usrećemo i nekog drugog ko voli takve knjige. Blizu 2.500 otprilike. Nešto iz stripova, ali manje, više knjige, više dečje knjige, tako nešto zanimljivije, retko. Prvenstveno je jako bitno to što ljudi vide šta mi imamo, čime se bavimo, da su to neke lepe stvari koje možemo da podelimo s nekim, neko se i uz to obraduje i počasti, nešto što je njemu iz detinjstva jako značilo, a i druga stvar, lakši je vid zarade. Pa retko, ljudi koji kupuju knjige, do sada mi retko, kažem da smo imali nekih problema, uglavnom su to ljudi koji su kulturni, znaju tačno šta hoće, izađu u susret uvek i ostalo. Prepoznaju da su kao, reklama, super, kao, mi sarađivali, da, i nekima još uvek sad donosimo kupe od nas i dalje mi imamo, vrtimo knjige i kući na kupindu, tako da i njima donesemo na štandu i vidimo klajde kao da vidimo, nemaju oni nešto prevelike mogućnosti da dolaze, da gledaju knjige, sve je to izloženo na limundu. A i ljudi sa strane koji nisu iz Beograda prosto mogu sebi da priušte tako nešto.